Evo nas ovde u glavnoj ulici, bili smo u septembru, sam obišao radove, tu je predsjednik opštine Zemun je sa mnom. Pošto smo obilazili radove i završetak parkinga ispred sportskog centra Pinki, produžili smo i ovde, radovi idu kako treba, rok nam je kraj februara, očekujemo će biti i ranije. Još malo strpljenja za Zemunce, zaista će dobiti ulicu koja apsolutno je urađena u autentičnom zemunskom duhu, sa trgom koji je napravljen na mestu gde, na garaži koju sada završavamo, sa uređenjem fasada, sa svim onim stvarima koji zaista ovo jezgro Zemuna čine specifičnim ne samo za Zemun, nego za čitav grad Beograd. Ova glavna ulica će biti ulica koja će da odiše u stvari onim pravim karakterističnim zemunskim duhom i ako na samo vreme posluži i ne bude suviše hladna zima, očekujem, sad smo razgovarali, da radovi budu gotovi i pre kraja februara, znači početkom februara, krajem januara.